Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja i Savet za zdravlje grada Kikinde do petka 11. oktobra organizuje besplatnu vakcinaciju dečaka i devojčica uzrasta od 9 do 19 godina u okviru kampanje Zajedno u borbi protiv HPV infekcije. HPV imunizacija u našem gradu započeta je u junu 2022. a upotrebi od 2014. godine. Ova vakcina smatra se izuzetno efikasnom u sprečavanju nastanka infekcije humanim papiloma virusom, koji je uzročnik raka grlića materice, ali i drugih maligniteta. Postoji preporučena vakcina protiv HPV infekcije koja se daje devojčicama i dečacima između 9 i 19 godina. I mi ovom prilikom želimo da pozovemo i da informišemo sve da je imunizacija uveliko započela. Započelo se još 2022. godine, ali je odziv na imunizaciju jako nizak. Naime, jako mali broj devojčica i dečaka koji mogu da dobiju ovu vakcinu je u stvari došao i javio se svom izabranom lekaru i vakcinisao se. Ne znam koliko je poznato, HPV infekcija je jako rasprostranjena, mislim to je uglavnom poznato da je jako rasprostranjena. Većina ljudi u svom životu se sretne sa HPV virusom pre ili kasnije, s tim što neki se izleče, prođu sa blagim posledicama, a kod nekih, pogotovo kod persistentnih infekcija, to može da progredira i u maligne promene. Najčešće maligne promene koje izazivaju su promene na karcinomu, na grliću materice, penisa, vulve, anusa, ali i orofaringealne regije. Apelujemo na sve koji su u mogućnosti da dođu sa svojom decom u Dom zdravlja Kikinda kako bi se izvršila imunizacija. Rekla sam da je odziv do sada bio jako nizak. Ako govorimo u procentima za decu koja mogu da prime ovu vakcinu, na okrugu je ukupno vakcinisano do sredine ove godine samo 6,7%, dok je za grad Kikinda to 5,6%. Ovi brojevi nam sami govore da je to jako nisko. Kada bi znali koliki je u stvari značaj imunizacije, verujem da bi odziv bio mnogo veći i apelujemo na to da se veći broj dečaka i devojčica javi svom izabranom lekaru kako bi se vakcinisao. Ova vakcina se smatra izrazito bezbednom vakcinom, izrazito efikasnom vakcinom i sa visokom imunogenošću, što znači da daje dobar imunitet, odnosno praktično daje dobru zaštitu. Ovo je preporučena imunizacija, nije obavezna, ali ono što je značajno da je finansirana od strane naše države i to je devetovalentna vakcina, što znači da štiti od 9 najčešćih onkogenih sojeva, odnosno onih tipova humanog papiloma virusa koji izazivaju karcinom, kao što je rečeno, karcinom genitalne regije i sad sve više orofaringealne regije, odnosno usta i usne duplje. Daje se deci od 9 do 19 godina. Preporuka je da deci do 15 godina se daje u dve doze sa razmakom od 6 meseci, a deci od preko 15 godina u tri doze. Prva doza je na dan pregleda prvog, druga doza je nakon 2 meseca i treća doza nakon 6 meseci od druge doze, od prve doze. Malo neželjeno njenih efekata smo do sad imali, bez obzira na mali procenat dati, ali jako malih, i to su najčešće one blagi neželjeni efekti, neželjeni događaj, i to su crvenilo na mesto uboda, povišena temperatura, groznica, malaksalost. Većih nekih neželjenih efekata nema zapisanih ni u nekim radovima, a nemamo ni mi zabeleženih. Vakcinisanje se obavlja u školskom dispanzeru do kraja ove nedelje u periodu od 12 do 18 časova.